Dobro večer, poštovani prijatelji. Očigledno je da se Srbijom širi talas protesta i očigledno je da Rio Tinto dolazi u veoma tešku situaciju. Dakle, kada pogledamo ovde raspored skupova koji su planirani evo na Telegram kanalu Mi snaga naroda, onda se vidi da svaki dan, evo danas je bilo u Mladenovcu i u Kosjeriću, sutra 31. u Požegi u 19 časova na Trgu slobode, preko sutra, dakle 1. avgusta u Mionici u 19 sati na Trgu Vojvode Mišića. U isto vreme u 19 sati 1. avgusta u Topoli na pešačkoj zoni i u Raškoj u isto vreme na Gradskom trgu. 2. avgusta u Novom Sadu u 19 sati na Trgu slobode. Dakle, to bi trebalo da bude veliki skup. Na Ubu, u Gradskom parku, kod spomenika palim ratnicima, takođe u 19 sati, i u Pančevu ispred kulturnog centra. Onda dva dana posle toga, 4. u Osečini u 19 sati na Trgu braće Nedić. 5. avgusta u 19 časova u tri grada, i to u Rači ispred opštine, u Smederevu na Trgu Republike i u Rekovcu na platovu centra. 6. avgusta u Inđiji kod trga kod pošte, a u Sremskoj Mitrovici ispred hale sportskog centra Pinki. 7. avgusta u Kragujevcu u 19 sati takođe na platovu ispred rovne kuće. 8. avgusta u Gornjem Milanovcu u 19 sati ispred gradskog parka. 9. avgusta u Čačku na Gradskom trgu i 10. avgusta na Terazijama takođe u 19 časova. Dakle, kada se sve sagleda, to će biti vrlo jedan interesantan proces sa velikim brojem ljudi koji će dobijati na zamahu, i ovo može da bude nešto što davno nismo videli u Srbiji. Nešto što može zatalasati čak i samu vlast, uzdrmaće sigurno, a šta će pored toga biti, još vidjet ćemo. Mislim da vlast nema odgovor na ove stvari, jer i dalje insistira na litijumu, na Rio Tintu i posebno na litijumu. Dakle, ovde nije samo reč o Rio Tintu, već uopšte o litijumu. I mislim da je neko smislio da preko vlasti pokuša da ostvari povlačenje srpskog naroda iz dela Srbije, što mislim da neće uspeti, mislim da ćemo se odbraniti. To je još uvek maglovito šta će se dešavati, ali borba postoji, ona se razvija i mislim da će dobiti čak na zamajcu. Vidjet ćemo 10. avgusta, ima još vremena dotle, pa koliko je to u pitanju, oko 2 sedmice, i to će biti, ako je samo trenutak, da li sam dobro, pa ima više od 10 dana do to je. Tako da, eto, to će biti jedan veliki izazov. Što se tiče situacije u Ukrajini, ona se odvija po ubrzanom scenariju. Ruska strana ubrzava svoje napretke, popušta ukrajinski front i evo vidimo
vidimo da su Rusi su oslobodili Voluće, gotovo je pred padom Vesjovoje, a ulaze u Ivanovku, Timofejevku i Toresk ili Dzeržinsk. Takva situacija se pogoršava za Ukrajince, naročito je problematično što su Rusi ušli u Toresk. Takođe se za njih pogoršava situacija na nizu drugih mesta na frontu, dakle napreduje se dalje i vamo kod Karlovih jezera, kod Časovog jara se prikivaju potpuno na vodokanal, a prošli su ga bili ušli u sam Časov jar, ali vidjet ćemo da li su se povukli, da li su to bile diverzantske akcije ili je posebno deo grada sa druge strane vodokanala. U svakom slučaju, veoma, veoma teška situacija za Ukrajince. Sirskom čak preti smenjivanje. I to je jedna situacija koja govori o tome da je Rusija u inicijativi i da će dobiti ovaj sukob. Kako će se on do detalja okončati, šta će sve biti uzeto, vidjet ćemo, ali u ovom pravcu se situacija odvija. Ja bih iskoristio priliku da čestitam našima što smo osvojili prvu zlatnu medalju. Vidi se da je zemlja u krizi, u ekipnim sportovima se nastavlja i u loši rezultati, vidi se pad i u vaterpolu koji smo ranije imali i u drugim ekipnim sportovima, kulminacija, evo vidimo u futbolu već duže vreme. Međutim, eto, tu i tamo se postižu uspesi, naročito u individualnim sportovima, a i žene se dosta dobro drže i u ekipnim sportovima, pa ćemo videti kako će se sve to nadalje odvijati. U svakom slučaju, ovo je za nas velika stvar, što se kaže, prvo pa muško, prvo medalja i uz to zlatna, tako da je to jedna velika satisfakcija na našu naciju. U Republici Srpskoj traju i dalje pritisci na rukovodstvo, na celu republiku. Niko ne kaže da Dodik nema neke propuste u transparentnosti ekonomiji, ali ovde se stiče utisak da brani nacionalne interese i mislim da tako treba da se nastavi. Ovo je jedan veliki zaplet i na međunarodnom planu i ovde, tako da mislim da treba da istrajemo i da budemo povezani, da koristimo sve resurse za odbranu srpstva. Vidjet ćemo, u Crnoj Gori se kao nabavlja softver, ovo je lakrdija, da se nekako priđe obradi tih podataka i identitetskih i da vidimo kako to izgleda. Sigurno da je napredak ako nešto nije prevareno za srpski identitet u odnosu na raniji popis, koji je i tada bio, da ne kažem šta, oštećen za srpsku stranu, ali je sada prilika da se to makar približi nekoj realnosti, dakle da je srpski jezik većinski, takođe ubedljivo SPC, a da je preko trećine, očekujemo da bude onih građana koji su se direktno izjasnili da su Srbi. Što se tiče izbora u Americi, vidjet ćemo, Kamala Harris verovatno ima najviše šansi da bude nominovana za predsjedničku trku na skupu koji će biti u avgustu u Chicagu, ako se ne varam. I to bi onda bio direktan uvod u završnicu predsjedničkih izbora, jer su izbori, mislim da su oko 4. novembra, što znači da od avgusta do novembra
neće biti ni sa ova tri meseca kada bude nominovan zvanično predstavnik demokrata. Eto, toliko, mislim da ove vrućine su nešto splasnule u odnosu na onaj nesnosim period. Sada imamo i poneki mirniji dan i nadajmo se da u onoj meri vrućine se neće vratiti, da su nedeljama preko 35 stepeni sa kulminacijama ka 40, ovo je ipak nešto umorenije, a i dan se nešto će se sve više i više skraćivati, dakle posle 22. juna on se smanjuje, što se sada evo i primeti. Toliko, hvala na pažnji i do sledećeg viđenja.